Jedna Beograđanka je pre 2 godine otišla na letovanje u Egipat i tamo se zaljubila u animatora koji je radio u rizortu u Hurgadi. Po njenim rečima, osjećala se kao da je u bajci. Slušala je srce umesto razuma, slala mu je poklone i novac iz Beograda nakon letovanja. Egipćanin Abdul je Beograđanku prošle godine ubedio da kupi stan u Hurgadi i preseli se u njegovu zemlju. 58-godišnjakinja je prodala stan u Beogradu. Abdul odnela novac u Egipat i ubrzo shvatila da je on običan playboy i iskusan prevarant, koji joj je slomio srce i ojadio je za najmanje 110.000 evra. Po njenim rečima, živela je sa njegovom porodicom koju je i izdržavala. Ubrzo je počela da se plaši Abdula. U decembru prošle godine je glavom bez obzira pobegla na avion i vratila se u Srbiju, naravno bez para. Ova naočita brineta, plavih očiju, vlasnica je uspešnog preduzeća, veoma razborita i inteligentna. Kako je onda došlo do toga da izgubi razum u toj meri, da je bezmalo upropastila svoj posao i porodicu?